večeras, vidio si kako me grlio, kako mi je odradio. Majo, to nije sad tema, da vidimo, samo da li mu filtra. Znaš ti šta si odlično radila, ali mene boli kurac. Janjuše, pitanje za ša. Izvini, Milana. Zašto nosiš majicu koju je Tara poklonila Franu? To je rekla Paula pre neke, otkud znam da je to poklonila Fran. To mi Fran dao pre dva meseca. Pre dva meseca. Ali Tara ti poklonila majicu. Kako ja da znam? Onda se ja sjećam šta je ona meni poklonila. Daj, moj. Ne, ozbiljno, Milane. A što da ne nosi majicu? A što da ne nosi majicu? Sjeća se ona, ja se ne sjećam. Ja mu poklonio 10 svojih majice, on iz Recko, te majice. Ne nosim opću, pola majice sam mu dao. Nisam znao, to je Paula rekla, ali što i da ne nosi. Znaš koja je u pitanju? Neka što ima slovo neko. A to mi Paula rekla, a što ja da ne nosim? Ja nisam ni znao, majke mi, dobio sam tu stvari, Milane, koliko hoćeš. Njemu sam 10 majice dao, koliko majice sam mu dao, izrečko majice, da. Hrpo majice sam mu dao. A mislim, a što i da ne nosim majice? Ja znam, znaš koliko imam stvari što sam dobio, ljudi, znaš koliko me briga. Pa dobro, dao mi čovjek odavno što. Zašto je zadržao, to je pitanje. Ko što bi ja rekao, što Teodora nosi majicu što je meni Ivana dao? Što je zadržao majicu? A, što, pitanje, što je zadržao majicu? Po meni. Ovo je, evo Milane, Dušo. Ovaj, nosi majicu, sviđa mi se majica i nosit ću majicu. Ne znam šta da govorim. Pitanje sljedeće za Erminu. Ajde, dobro. Ko? Ajde, samo ti šeć. Zašto ti nisi slušala svoje roditelje kada si se udavala, nego si našla da soliš pamet mini caru? Pa da sam pametna bila, da sam slušala, bolje bi prošlo u životu. Pa možda baš zbog toga je, ovo, i solim pamet. Pa nema veze, možda bi imala kana s nekim drugim, mislim, razumiješ, ne možeš ti tako, postupci, moji postupci su bili pogrešni. Možda sam baš naučila iz tih nekih grešaka, pa zato im solim pamet. A zašto ti ne pustiš onda Minu i Cara da oni uvide svoje greške i tako isto ko ti nauče nešto? Pa zato što smo ih, koliko smo ih puštala, 4-5 puta, pa šta je bilo? Na, ne slažem se, nikada ne mogu to podržati, odvratni su mi, a ne slažem se uopšte, znači, ja njima ne mogu to zabraniti, ali dok sam od ovih 9 dana mogu... Smo bili pušteni kad je bilo najbitnije od nikog. Jedino da... Mića. Mića jedino, i neko je bio ili neutralni su bili ili protiv svi toga. Svi smo mi pametni za druge, a za sebe smo najbitnije. Jedino ti si rekao, bio ono za nas od početka i meni govorio budi dobar film prema njoj, Mina je vjerna. Dobro, to ti je svako govorio da treba budeš dobar film. Bio ovakav na njoj u novembru. Imali bi sina sad, mjesec dana. Uglavnom 9 dana sam još ovdje u najgorem slučaju. Sve još sam ovdje komentari sa čim. Pa jesam dobar sad, Milane, reci iskreno. Jesi dobar i što nije spojno. Jesam bio ikad bolji. Jesi čuo pitanje? Da. Jel ti imaš nešto da kažeš Ermini? Pitanje je bilo zašto ona nije slušala svoje roditelje kad se udavala? Ma niko ne sluša nego nikad svoje. Nego soli pamet vama. Svi da slušaju, svi rijetko ko sluša. Čekaj, svoje roditelje. Šarek! Šarko! Ovi imaju piknik ovdje. Ovaj, svako da sluša svoje roditelje, svi bi mi bili ohoho negdje drugdje i na nekim drugim pozicijama i u glavi puno, puno bolji. Ovaj, niko ne sluša manje više svoje roditelje, ono što roditelji nalažu i govore i kako nas odgajaju. Ja i svačam Erminu. Isto, ona je ušla ovdje, javila se mojoj sestri, moja sestra je rekla joj, to je loži, jer su već neke trzavice krenule, to nije dobro, to ovako, to onako. Inače, moja sestra nikad nije donosila sudove u mojim odnosima, majka jedan put, ni tad nisu mogli. Inače su slični koji ja i prelaze preko puno stvari i praštaju. Mene djevojka u zatvor strpala, Milane, lažno. Napravila mi javnu toliku sramotu, toliko povrijedila moje roditelje. Djevojka koja nije imala majku, kojoj je moja mama bila majka, je strpala njenog sina lažno u zatvor. Moja mama ju je i nakon toga, mi smo prohodali čim sam izašao iz zatvora. Za mjesec dana ona to povukla, ja sam izašao, drugi dan smo opet bili zajedno. Kao da ništa nije bilo. I svi su se snebivali, cijeli grad i moji roditelji, svi, i opet su je prihvatili i uzeli u kuću i bilo sve okej. Ovaj, ali ja shvaćam Erminu, bila je protiv toga, bojala se, vidjela je već i izvana neku moju narav i kakav sam ja. Još je moja sestra rekla njoj, jel je vidjela di ta situacija može dovesti. Ja te shvaćam da si htjela dobro, ali ima nekih ljudi, ja ne smatram da sam, a i ako sam glup, nisam nešto turbo glup. Smatram da sam iole inteligentan, ali imam krive postupke i najgori je taj krivi pristup ljudima prema meni. Meni kad krivo neko pristupi i roditelji kad su mi krivo pristupali, meni kad su roditelji krivo pristupili, ja sam uzeo svoje stvari i otišao iz kuće. Ja imam taj, kako da ti kažem, Milane, to, tako sam nekako osjetljiv da mi treba mi podmazat. Meni je jedino Mića to dobro podmazivo. Ima nekih stvari iz minine prošlosti koje baš i nisu takve. Budi samo dobar film prema njoj, ona će
ti biti super, ona je vjerna u odnosima, ali kad prekine odnos, kad bude neko loš prema njoj, svašta je u stanju napraviti ovo ono. A drugi manje više svi, jebi ga, meni u onom ludilu, u onoj prvobitnoj zaljubljenosti, u onoj teorijama realitija i svega odvede Tara da mi ispriča neke katastrofalne stvari. Koje, pa dođe neko pa mi kaže nešto za Tomu Panića, Toma Panić nasuprot nas, ja nisam ni znao za tu situaciju. I tako nešto, ja jebi ga popijem. Toma je držao kao princeza, samo da ti kažem, su bili u vezi. I tako kad se izdeš... I Toma je pritom bio tad slobodan dečko, ušao ovdje kao maneken. Da, u, jeste, Boga mi prema Mirni. Bio frajer, svi su bili poludeli ovdje za njim. To je tada bilo tako. Nije dao da drekne neko na Mirni. Šešir i kožnje. I tako. Jacksona je ostavila. A dobro, nisu oni sad bitni, sad sam rekao nekoga, sad Toma Panić da je bitan, tu bi bija. Ja samo kratko, Filipe, samo još jednu rečenicu. I to je najbitnija stvar. A moj bivši muž u životu, pričam pored tebe čovječe, moj bivši muž u životu nikakvu ružnu riječ nije meni uputio za moje roditelje, niti bi se osudio, niti bi bilo ko osudio. Ja mislim, ja bi presudila to je osoba. Šta će meni, Milane, moja? Šta će divno, meni moja mama reći? Milane. Ja ležem u krevet da meni psuje roditelje, da mi govori ovo, da mi govori ono. Pa na šta bi mu uradila? Kakva Maja i Janiša bi ga osakatila. Okej, okej. Ali evo, ja imam situaciju od kuće. Ne može mene, Milane, niko. Ne može meni doći Jermina, ne može meni na kraju krajeva ni moja mama. Pa moj, roditelj... Pa gdje si sad ti, Jermina? Šta si kao sad govorila, ideš tamo? Gdje ste to naučili? Daj, Jermina, da kažem nešto, molim te. To govori o njoj zato što je on njoj uvredio i majku, i ba, sve to stoji, ali ovdje se polemiši sad o tim stvarima. Ona njemu nerođeno dete od sestre. Ona je imala gubitak, stan malo. Znači, ta njena majka, koja je od uvijek... I on imao trudnu sestru. To sam ja sinoć pričala. Pa ne možeš u jednom danu, danas ovo sutra ono. Zašto da ne mogu? Pa ne možeš tako otimati. Sad ću ti reći zašto. Njegova, njena majka je živla s njenom bakom. Znači, meni je Mina pričala više na familije, sunce ti jebem kao popovi jebom te živo. Stani malo, meni je Mina pričala... Evo je velečasni, kardinal, nisam te prepoznao jebo te živo te. Da se brine za mamu njenu, kako ona sama zbori se živi bez bake. Jebo te živo te. Znači, to je bilo katastrofa. A sada... Znači, on što je vređen i baku i tu istu majku, to ne volim kad neko sad ne tako. Kako je sada. A i on je sa devojkom koja mu je vređala i se ona čim plaćao. A u brate, pa isto. Pa isto, nisi rekla da isto, zato te pitam. Tako? Nisi sad. Ne plaće zbog mene. Milane, meni vjeruj mi, ja kad odluče neke sad, mene jedino mogu razjebat. Sad me ne mogu više ni razjebat, onda su me mogli razjebat. Nema, ja da sam slušao roditelje, ne bi ni... Meni, mama kad je jednu vezu zamjerala, ja sam nju pitao, čekaj malo, jel nisu... Da, kontradiktor, zviš što te prekira, kontradiktora si, zato to meni nikad nije bilo jasno kod tebi. Ulazio si u odnos. Dobro. I ti ne daš niko, i stvarno to i preko roditelje, što sad pokažeš sve. A tada su ti smetali što ti je Tare ili neko punio glavu. Tako je, tako. Sad je govorio da je njemu Jermina poremetila. Ti meni možeš u početku razjebat me u... Tu je, ti si samo bio tada nesiguran. I matora, i nesiguran, i ne poznajem dobru osobu, i onda, sjećate se onog klipa kad sam ja sjedio kod Milane? Kad sam ja sjedio kod Vladimira na krevetu, kad mi je počeo Vladimir, jel znaš ti, za Minu neke stvari, ono što je ona iznala, ja sam nemoj mi govorit, ja nisam ni nju pitao, jel sam znao da nisam spremno slušao. Ali si sad rešen da nećeš slušati nikoga, idemo na reklame, hvala vam. Niko. A, u Bog me ne daju. Kako bude, bude, razum. Ne može meni ni moja mama reći. Ja ne znam. Protivila se, šta si rekao? Nemaš karakter, pa nema. Šta pa nije ono?